Godinu pandemije većina članica Aktiva žena Lazarevca provela je u izolaciji, ipak od planiranih aktivnosti nisu odustale. Umesto ručnih radova tokom karantina šile su maske, organizovale humanitarne akcije i prikupljale pomoć za najugroženije. Zbog prevelikih troškova, ali i epidemioloških ograničenja, otkazale su zakup prostorija koje su koristile. Ipak članice Aktiva žena pronašle su način da njihova pomoć stigne do onih koji je željno iščekuju. Prošla godina je prošla kako je prošla, ipak mi nismo sedeli. I mi smo imali dosta aktivnosti u prošloj godini, jedino tih druženja što nismo imali. A ovako, mi početi od juna meseca, kad smo išli kod bake Milice da je čestitamo rođendan, to je bilo prvo i onda smo imali u junu dodelu kolica jedni invalidski, pa smo dobili jedna toaletna kolica, pa smo i njih uručili ovde na Paunovića brdo, onda smo dobili hodalicu koju smo odneli za Beograd, pa smo kasnije opet dobili jednu hodalicu i tu hodalicu smo dali u Janka Katića, ovoj jednoj baki Zorki Pavlović. Tako da smo stalno radili, imali smo vidovdanske dane na ulici i to smo bili onda aktivni. To je tako, išlo je nekako, mučili smo se, ali smo nekako imali smo od našeg leka za dušu, on je imao ovaj predsjednik, što kaže naš brat, što se sa njim najviše družimo i što nam stvarno pomaže puno, on je mu se zapalila kuća, onda smo mi baš pravili onako jednu, skupljali smo tu, otrali smo preko 10 ćebadi, prekrivača, jastuka, svačega, a i u kovertu para smo skupili. Tako da smo i to odradili, to je bilo negde 22. novembra. Po tradiciji, prva akcija u novoj godini Aktiva žena je pravljenje paketića za korisnike dnevnog boravka za decu i omladinu sa posebnim potrebama i ove godine članice su obradovale mališane sa kojima se često i rado druže. Organizovanje takođe tradicionalnog izleta za korisnike ovog centra je među prioritetima i u ovoj godini. Mi imamo dosta planova za aktivan rad. Da radimo te ručne radove, to nam mnogo značilo. Da odradimo nešto, eto, brzo će prođe godina, doći će nam opet leto, pa jesen, pa treba decu ponovo voditi da idemo na taj naš izlet koji svi željno priželjkivamo, ali eto, prošla godina nije mogla se ići, sad nadamo se da ćemo ove godine uspeti, valjda, da izađemo, da ih izvedemo, da s njima provedemo jedno divan dan. Ja bi prvu akciju uradila sad za klub alkoholičara. To sam rešila jer oni su isto dole, niko ih mnogo ne ovako. Pa sam rešila da to prvo odradimo njima jer i ta Marija koja je sa njima psihoterapeut, ona je gore u domu i znamo se i sve, pa sam ja sad rešila da prvu tu odradim njima. Onda imamo jednu bolesnu devojčicu koju ćemo isto pomoći. Sad ćemo vidjeti da li ćemo sve stići u toku godina. Ja se nadam da hoćemo. Ima mnogo bolesnih i starih osoba i to treba da pregledamo, da vidimo kome. Eto vidite baka Milice, njoj treba isto pomoć dole. Aktiv žena opština Lazarevac željno iščekuje normalizaciju epidemiološke situacije. Po rečima predsjednice Zagorke Uskoković, većina članica je već primila vakcinu protiv koronavirusa. Naredni korak je da udruženje počne sa aktivnim radom i ponovo dobije adekvatan prostor. Ne možemo mi ipak bez jedne prostorije da radimo, da iznesemo svoje šta radimo, da vidimo šta će on nama, kakav će nam dati, kakvu priliku će nam dati ili može nam pomogne nekako ili ne može. Ako ne bude moglo, pa ne znam stvarno šta ćemo. Ja imam veliku nadu u naše predsjednika, sada će nam pomoći na neki način da bar izguramo neku prostoricu solidnu. Ona naša prostorija je bila dobra. Ja kažem, rado bi se sad vratila onda, ali su režije mnogo velike, a nismo zimi dole, niti možemo leti biti dole. To je najveći problem. I dažbine su mnogo velike. Druženje, veselje i zabava zaštitni su znak Aktiva žena i provereni recept da se prikupi najviše novca u humanitarne svrhe. Svi članovi, ali i prijatelji Aktiva žena opštine Lazarevac spremno iščekuju prvi povoljan trenutak i nagoveštaj da je moguće organizovati ovakav vid zabave, ističe Zagorka Uskoković.